Gost podcasta 10 za 15, Bratislav Braca-Vidanović, kreativni direktor Sova Creative firme. Bratislave, moje zadovoljstvo je što ćemo danas razgovarati o jednoj potpuno drugačijoj temi od onoga o čemu smo do sada pričali u ovom našem podcastu. Hvala na tome što si naš gost. Hvala na pozivu. Ajde da krenemo od nekog početka, ako tu ima početka, da prvo predstavimo i približimo ljudima koji ne znaju šta je to čime se ti baviš. Kako bi ti nazvao tu svoju, rekao si, umetnost? Pa u suštini mi se bavimo pre svega 3D animacijama i 3D renderima. To je u suštini kreiranje proizvoda, slika, potpuno digitalno, bez prethodnog postojanja tih proizvoda ili slika u pravom svetu. Time se bavim već nekih 10 godina i sad sam otvorio svoju firmu, tako da mi nastavljamo da radimo ono što sam ja jedno 10 godina unazad pokušavao da stvorim. Da krenemo od tvojih početaka koji su bili jako zanimljivi. Studirao si ovde u Srbiji, pa si onda otišao i dalje, usavršavao svoje znanje, pa si onda opet otišao još dalje da radiš nešto. Kako je to sve bilo? Pa ja sam u trenutku kad sam krenuo na studije, nije bilo baš puno fakulteta, univerziteta u Srbiji koji su se bavili 3D grafikom i onda sam slučajno našao jedan fakultet, to je bio Fakultet digitalnih umetnosti u Beogradu. Tu sam završio osnovne akademske studije, međutim, kada je došlo vreme za master, opet nije bilo nekih programa dovoljno dobrih u Srbiji, pa sam svoje školovanje nastavio u Engleskoj u Leedsu, na Leeds Metropolitan University, i tamo sam diplomirao, da kažem, završio master za digitalne vizualne efekte. E, posle toga, znači, usledili su neki poslovi koji su tebi otvorili neke druge puteve, jel' tako? Da, vrlo interesantna priča. Kad sam se ja vratio sa mastera, ja sam mislio, ok, sad ću jednu godinu dana da se malo odmorim ovde u Pirotu i da se vidim sa društvom koje nisam vidio jednu godinu i nešto dana. Međutim, bukvalno mesec dana posle završetka mog mastera, dobio sam poziv za određeni posao u Kini i onda sam rešio, ajde, što da ne, da probam. Za mene je to tada bilo baš velika stvar, jer imamo mi dosta predrasuda u Kini, nisam ni znao šta mogu tamo da očekujem, ali eto, nekako sam se odlučio, otišao i ispalo je bolje nego očekivano. Upravo tako, ja sam pročitala negde da si ti taj svoj posao završio mnogo ranije nego što je bilo predviđeno prvobitnim ugovorom. Pa si onda ostao da bi, eto, video nešto, učio nešto, oni gledao. Oni su u suštini mene konkretno pozvali za rad na jednom konkretnom projektu i to je trebalo da bude nekih 4 meseci do pola godine aj posle, i taj neki prvi ugovor je bio na 6 meseci. Međutim, posao je bio ne tako izazovan za mene i završen je možda za nekih 3-4 nedelje. Posle toga mogao sam samo da putujem i da malo vidim Kinu i da se odmaram, međutim, ja sam ipak rešio da vidim šta oni tu još radi i šta možemo još da odradimo brže, bolje, kvalitetnije. I eto, tako se tih 6 meseci pretvorilo u skoro 7 godina. Da li si pokazao svoje znanje, svoje umeće što je privuklo poslodavce iz Kine, ili tako, da ti ponude neke druge poslove? To je jako bitno. Jako je bitno da se prate trendovi, da se prati tehnologije i da uvek budeš korak ispred ostalih. Kada imaš sve to na svojoj strani, onda je vrlo jednostavno da se probiješ kroz onu osnovnu liniju nekih juniorskih poslova i da dođeš do velikih pozicija i da budeš zaista tražen. Ti si došao do tih velikih pozicija, ali ajde prvo da se vratimo na to koliko je bilo potrebno truda, rada, znanja, pa i finansija na kraju krajeva, da se prvo ode i na dalje usavršavanje, ali i da se dođe do Kine, znači da bi dobio tu prvu neku priliku. Pa jeste, preskupo je, u suštini master je bio preskup. Ja sam imao neku sreću da sam mogao da skupim neki deo novca i da dobijem nešto malo stipendije od univerziteta, pošto smo slali kao neke radove i onda oni su uvideli ko je perspektivni student, davali su neke stipendije, ali je u suštini preskupo. Što se tiče samog odlaska u Kinu, to nije bilo tako skupo, jer aviokarta je bila ono jedini, kao da kažem, problem. Posle toga plata koju bi tamo dobio mogla je da pokrije troškove, tako da ja sam nekako računao da se vratim sa nulom. Međutim, i sa znanjem. Da, čisto iskustvo, i eto, bio sam 6 meseci, radio nešto,
ali zaista nije, nikad nije bilo, ta moja odluka nikad nije bila vođena novcem ili nekom zaradom, jer realno ulazak, prvi posao i to nikako ne može da bude nešto wow. I što se tiče dolaska i probijanja na neke velike pozicije, jako je teško, puno se radi, mislim, ja sam znao da radim i po 12 do 16 sati dnevno, mislim, spavanje na poslu, to su vrlo interesantne stvari, upravo to, ali... Upravo to, mnogi mladi ljudi bi sada odustali od takvog poduhvata, prvo zbog financija, a drugo i zbog svega ovoga što ti kažeš, jer čini mi se da mnogi ovo što ti radiš nekako drugačije shvataju, da je to kao neki posao koji ne iziskuje mnogo truda i napora, i da mlađe generacije nekako lakše da, to uče i znaju. Da, generalizacija pojedinih pojmova i poslova celokupno je dovela do toga da sada mi pod IT možemo da podvedemo sve. Ja sam skoro nekada objašnjavao da nije baš sve što se radi na kompjuteru IT. Tako da edukacija u tom polju može dosta da pomogne, pre svega ono, osnovna edukacija, pa i edukacija u srednjoj školi. Što se tiče mladih klinaca, ja mislim da su oni voljni da rade, samo treba da vide prave rezultate. Jer mora da im se predstavi šta mogu da rade, mora da im se predstavi ako dovoljno rade, gde mogu da stignu, šta mogu da vide. I ja sam imao prilike da pričam sa par mladih ljudi, konkretno ovde iz Pirota, i stvarno sam oduševljen kako su oni primili ono što sam im ja rekao, i vidim da su daleko motivisani da nastave svoje školovanje i usavršavanje na tom polju. Ajde, vratit ćemo se na to kakve su perspektive za ovaj posao ovde u Pirotu, ali hoću samo još jednom, neko je možda pročitao i zna, mnogi ne znaju da si ti dobio i razne ponude, pre svega jedna značajna ponuda iz Njujorka koju si ti odbio. Pa da, to je ta neka najbitnija ponuda, zato što sam odmah posle toga kad sam odbio tu ponudu, u stvari se vratio ovde. Ali bilo je i dosta ponuda pre toga od nekih baš velikih firmi koje se bave, ne znam, električnim automobilima iz Kine, koje se bave nekim drugim stvarima iz Evrope. Međutim, uvek je nekako odluka na tome šta možeš ti tamo da dobiješ, šta mogu da uradim više. Opet ja kažem da mislim da je u tom nekom razvojnom periodu svakog čoveka jako bitno da se ne vodi direktno, konkretno nekom zaradom, nego da vidi kako može da razvije sebe, a naravno sve ostalo će samo po sebi doći. Ta ponuda u Njujorku je bila jako interesantna i trebao sam da vodim tim tamo, međutim, desilo se što se desilo, ja sam video da tamo nije možda najbolji trenutak da odem, ispostavilo se da sam bio potpuno u pravu, ali par godina kasnije. Tako da, drago mi je što sam se vratio ovde i što sam donekle još uvek mlad, krenuo u svoj biznis koji sam, eto, posle tri nešto godina razvio dosta dobro. Sad imamo kancelarije u Kini, uskoro otvaram ovde veliku kancelariju u Pirotu, tako da, pun pogodak. Nisi pogrešio u svakom slučaju. Ajde samo da se vratimo na ono, dok si bio tamo, ti si uradio nešto po čemu si prepoznatljiv, ajde da kažem. To su čuveni zvučnici, da, JBL, da, da. Jel tako? I šta je to što mi čujemo? Da. To je tvoj zvuk, jel da, tako? Da, da. Vrlo interesantna stvar je, pošto svi zvučnici, ovi portabilni, imaju neke standardne zvukove koje dolaze od Bluetooth čipa koji se ugrađuju u njih. I onda tako je to godinama trajalo, dok ja nisam pitao ljudi, mi smo audio kompanija, imamo ono proste zvukove na zvučnicima, ajde, možemo to nekako da odradimo. I onda je bilo jedno dobrih 6 meseci borbe sa inženjerima, kao pa ne možemo, pa možda može, da bi na kraju došli do toga da u stvari može. I onda sam ja dizajnirao ceo, kako se zove, soundscape za JBL zvučnike, za Harman Kardon zvučnike, i onda pomogao u dizajniranju zvukova za AKG zvučnike. To je ono da približimo našim gledaocima. Kad se pali, kad gasi, se uključuje, da, to što čujemo, to si ti to napravio. To sam ja pravio, da. Tako da sad milioni, milioni, milioni proizvoda svaki dan na svetu kad se uključe, prvo se čuje moj zvuk, pa onda sve znamo ostalo. Znamo da ih je Piroćanac pravio. Da. E sad, šta je ono što još, kako bi približio, predstavio svoj rad? Šta je to što ti konkretno radiš? Pa u suštini,
Mi pokrivamo ceo dijapazon vizuelne digitalne umetnosti, znači sve što je vizuelno na ekranu mi možemo da stvorimo. Da li su to možda reklame za TV, za YouTube, da li su reklame za ili promo neki spotovi za socijalne mreže. Pravimo slike na pakovanjima koji idu za proizvode, takozvani renderi. Pravimo enterijere cele gde postavljamo određene proizvode u te enterijere i pravimo digitalne slike ili videe. To je znači, to čime se mi bavimo. Znači, ono što mi vidimo kao gotov proizvod, da. To je dizajnirao neko drugi. A ono što mi vidimo pre nego što gotov proizvod izađe na tržište, to je vaša... Proces je uglavnom da industrijski dizajneri osmisle proizvod, dizajneraju proizvod, biraju materijale, a onda mi sve to vizualizujemo pre nego što proizvod i postoji. Tako da mi u suštini moramo da imamo kao gotov proizvod, digitalni proizvod koji deluje realno, a da on u stvari još uvijek nije ni napravljen. Jer ceo marketing sve to kreće daleko pre nego što prvi proizvod bude proizveden. Vi ste u stvari glavni krivci za ono što mi želimo da kupimo, je li tako? Tako je, da. Što vidimo tako i želimo da tako kupimo. Tako je, upravo to. E sad, ajde da se vratimo na to povratak u Pirot i koliko Pirot može da bude perspektivan za ovakva zanimanja, koliko može da bude izazov da neko živi i radi ovde i stvara sve ovo, a da opet nije negde tamo u nekim velikim gradovima. U suštini jako je dobro da mladi ljudi odu sa strane i da vide, jer pre svega drugačija kultura, drugačiji načini života otvaraju drugačije perspektive, vidike. Što se samog posla tiče, ja mislim da današnje vreme, internet, apsolutno je nebitno gde živiš, bitno je kako radiš, što ja uvek kažem, i bilo je dosta nepoverenja ono, u mene kad sam rekao da ću da krenem da se ovim bavim odavde i da ovde hoću da gradim nešto. Ljudi su bili skeptični, međutim ja mislim da sam eto posle 3 godine uspeo da im dokažem da je apsolutno svejedno gde sam, ja i dalje imam iste klijente, i dalje radimo sa bivšom firmom u Kini, i dalje radimo sa firmama iz Amerike, Nemačke, Norveške, Danske, Rusije. Evo, skoro smo radili i neke parfeme za nekog šejka iz Emirata, tako da apsolutno je nebitno mesto. I ja mislim da je Pirot ima potencijal, jer pre svega život je drugačiji, sporiji, i sve je nekako blizu, tako da može više vremena da se provede u kreativnom stvaranju, i mislim da je Pirot pravo mesto za to. Imaš i svoju kancelariju u Kini, je li tako? Malo pre sam pomenuo to. To je potpuno isti posao, samo što jedni ljudi iz Kine rade, pa zajedno razmenjujete znanje, iskustvo, je li to tako osmišljeno? U suštini to je osmišljeno da u Kini je upravo završena kancelarija pre jedno nedelju dana, renovirana, i tamo sad imam 5 ljudi koji rade. Upravo smo juče još jednog junior dizajnera zaposlili. Otvorit će se kancelarija i ovde u Pirotu, i cela ideja je da ljudi odatle mogu da dođu u Pirot, rade neki mesec odavde, a da ljudi ovde koji ćemo da primimo mogu da rade i da odu neki mesec u Kinu da rade tamo. I da tako razmenjuju iskustva, da vide različitu kulturu, različite načine rada, a inače mi svi radimo isti posao, tako da preko interneta delimo fajlovi. Ali se najbolje ideje fajlovi stvaraju tako kada ljudi iz različitih sredina ponude neka svoja razmišljenja. Tako je. E sad, šta je to što će ovde u Pirotu u neko dogledno vreme biti napravljeno, izgrađeno? Da, kakva pa u suštini je vizija je da se napravi jedan baš onako prvi kreativni centar koji će da bude ovde u centru grada, i pretpostavljam da ću u neko dogledno vreme uspeti da organizujem neke školice za klince koji bi možda hteli da se bave ovakvim nekim sličnim stvarima, da vide na licu mesta kako to izgleda, šta je to u stvari, jer baš kao što si i rekla, ne znaju baš ljudi koliko je posla potrebno i da li je to nešto što je zaista dosta cenjeno, plaćeno, i da li tu ima perspektivu. I zbog toga se možda klinci nekako i teško odlučuju da uđu u neke te vode, ali kad bi videli na licu mesta šta se radi, i kad vide da, na primjer, mi radimo, ne znam, neku reklamu koja ide na NBA utakmici, njima nekako raste interesovanje, jer ipak moraju oni da budu motivisani sa nečim da će biti viđeni. I... Koliko ljudi je trenutno okupljeno oko tog tvog tima koji radi sve ovo? Trenutno imamo 8.
8 ljudi. Neki ovde njih su u Pirotu ili su ne, to je i Kina i Pirot. Do skoro sam imao još jednog čoveka u Indiji, međutim, on i dalje radi u firmi, samo što se sad preselio na Mauricius, jer tamo mu je lepše za život, tako da, eto, sad imamo i na Mauriciusu nekog ko radi. Upravo to, interesantno je, znači što negde starija generacija, da kažem, i srednjih ljudi srednjih godina, nekako su više za varijantu da imamo opipljivo nešto, radno vreme, kancelariju, stalno zaposlenje. Ovo je ipak nešto što nije baš tako, a podjednako iziskuje i truda i rada i vremena i svega. E sad, koja je prednost, a koja... Pa postoje dosta, postoje i prednosti i mane kao i u svemu, ali ja mislim da pre svega posao kojim se mi bavimo traži od vas da budete kreativni. Kreativnost nekada imate, nekada je nemate i to ne možete da isforsirate, nije to traka u fabrici i sad kao moraš pa moraš. Ja sam zbog toga svim svojim ljudima rekao da mogu da rade odakle god žele i kad god žele, znači ako mu je prijatnije da radi uveče ili noću, može, nije problem, bitno je samo da se posao završi i da bude na nivou koji očekujemo. Fleksibilno radno vreme i fleksibilno mesto rada dosta znači, pogotovo ljudima koji već prelaze ono u srednje godine, jer tu su deca, tu su obaveze, tu je i mislim da je to jako, jako dobro za razvoj tih nekih starijih kadrova, seniora. Što se tiče samih juniora, ja opet mislim da je bolje da oni budu u kancelariji sa nekim, da vide kako se šta radi, jer mogu dosta brže da napreduju. To bi bila neka mana, jer mana rada od kuće i, da kažemo, iz svoje sobe jeste to što postoji napredak, može da bude dobar, ali je daleko sporiji nego kad svaki dan 8 do 10 sati imate nekog ko je pored vas i bukvalno vas usmerava u kom pravcu treba da idete. E sad, neko ko je prošao sve ovo što si ti prošao, neko ko se bavi ovim poslom, kako gledaš na trend odlaska mladih iz Srbije i na tu želju da mladi što pre odu iz naše zemlje kad završe neke od boljih fakulteta najčešće? Pa ja mislim da je opet sve to vezano za razvoj privatnog sektora u Srbiji. Ja imam dosta drugara koji su jako dobri u poslu koji rade i nisu otišli iz Srbije, ali na primjer rade u gaming industriji koja je jako, jako uznapredovala u Beogradu, u Novom Sadu. Postoje sad dosta ozbiljne i svetski ono, poznate kompanije koje posluju u Srbiji, tako da ja mislim da taj trend može da se prekine samo ako se osnaže firme koje već dobro posluju, da bi one mogle da prime više ljudi. Ako prime više ljudi, ti ljudi će tu naravno da ostanu, pa će i drugi da vide, ej, možda može ovako i da razviju neke svoje ideje i svoje kompanije. Još ako zaživi ideja sa IT sektorom koja se zagovara ovde u Pirotu, verovatno će biti i mnogo više tih mlađih koji se mogu selektovati. To bi bilo dobro za Pirot konkretno, ja mislim da... Pričali smo o tome više puta, mislim da postojanje nekog fakulteta je definitivno neophodno i postojanje tako nekih ozbiljnih kompanija koje su spremne da ulože svoje vreme i novac da naprave neke kadrove koji će da ostanu ovde i da rade. Još za kraj želim da te pitam šta je to na čemu tvoj tim trenutno radi, a što ćemo možda videti u neko dogledno vreme? Stvari na kojima trenutno radimo ne možemo da pričamo o tome pošto smo potpisali ugovore. Mogu da kažem da su u pitanju nova serija JBL zvučnika za kuću sa glasovnim asistentom, tako da to se trenutno radi, prelepo izgledaju, baš su dobri i bit će verovatno na tržištu do početka sledeće godine. Obavestit ćemo javnost u svakom slučaju da je to proizvod ljudi iz našeg grada, jel tako? Još neka poruka mladima za kraj i završit ćemo ovu, čini mi se, zanimljivu priču koju smo počeli, a mislim da ćemo o tome tek pričati u nekom narednom periodu. Pa poruka za mlade je uvek ista, treba da pronađu prvo sebe, jer ako nisu zadovoljni poslom kojim se bave, to jest školom, fakultetom koji studiraju ili nikako neće uspjeti da se probiju na sam vrh. Znači, neka se vode onim što stvarno vole da rade i neka ne slušaju mnogo priče, tu nema posla, tu nema, svuda ima posla i
svaka profesija ima neko svoje mesto, samo treba da stvarno vole to što rade i da bukvalno dišu to što rade. Ja ne znam, po 20 sati dnevno mogu da provedem radeći to što volim i da mi nije teško. Meni jedino ostaje da se zahvalim na ovom divnom razgovoru. Kažem, pričat ćemo još o svemu ovome. Tek smo počeli ovu priču. Hvala vama. Gost podcasta 10 za 15 bio je Bratislav Braca Vidanović, kreativni direktor Sova Creative firme.